Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal Domaćinski s Markom. Dragi moji domaćini i domaćice, evo, zima nam je pred vratima i polako krećemo sa pripremanjem slaninice dimljenog sušenog mesa, nedimljenog sušenog mesa, tako da ja sam danas rešio da vam pokažem za sve one koji nemaju kod kuće pušnicu i nemaju uslove da odime meso, kako da naprave slaninu osušenu, suvu, preukusnu u svom frižideru. Ovako, ja imam pušnicu, tako da ja uglavnom i više i volim i moja porodica i prijatelji više vole kada je to dimljeno, ali želim da vam pokažem kako možete napraviti komad slanine. Jeste da malo duže traje sve to, ceo taj proces, ali kako možete napraviti komad slanine za neke vaše potrebe, a ukoliko nemate uslove da to sve odimite. Takođe je preukusno. Ona je bila sa rebrima i koje sam ja odvojio. Možete, ukoliko vi to ne znate, možete zamoliti mesara, gde god da radi, ili u mesari gde kupujete meso, možete zamoliti mesara da vam to odradi umesto vas. Da vam povadi ova rebra. I šta je još bitno? Ovde je bila jedna opna koju sam ja polako skinuo. Znači, ovo je sad čisto meso i slanina. Tako da sad, šta radimo? Rekao sam da je ovaj proces malo duži je, tako da ćemo se gledati iz nekoliko segmenata. I staviti jednu tepsiju, možete staviti i neku četvrtastu, kako god da imate, bitno je da može ovaj komad da stane u nju. Ovako, potrebno je, ja ovde imam krupnu so, morsku, znači kilogram smo sasuli u ovu tepsiju na dno ove tepsije. Ovo je krupna so. Ovako ćemo napraviti lepo tepih. Šta sada radimo? Sada uzimamo i ubacujemo komad slanine u sve to i lepo ovako pritisnemo. I ovaj komad okrećemo na stranu mesa i lepo utabamo. Pa vratimo s ove strane i ovu so uzimamo dozdo i sve u ovo gde su bila rebra lepo umasiramo. Znači, umasiramo ovu so u ovo meso. I okrećemo kožu na gore. Sada šta radimo? Uz drugi kilogram soli, iste, posipamo odozgo po mesu. Ovo stoji u ovoj salamuri samo 4 dana. Tako da idemo u brzinsku varijantu. Drugari, kad smo ovo lepo ovako posolili, utrljali svu ovu krupnu so u ovo meso, to jest u ovu slaninu, pokrili odozgo preko kože, znači meso je okrenuto na dole. Sada idemo folija. Dobro upakujemo, ide frižider 4 do 5 dana. Pa se onda vidimo kasnije. Drugari moji, evo posle tačno 5 dana slanina je stajala u soli i sada je red, to je sada je trenutak istine. Vidimo šta smo napravili. Skidamo ovu foliju koja mi je bila pokrivena, sve vreme je bila u frižideru, ništa nisam dirao, pola je to ne dalje obložena solju, ali so je totalno mokra. Možete ovde vidjeti u kraju kako se dole skupila, to jest kako je so izvukla višak tečnosti. Evo ovde, znači, evo, pogledajte koliko je tu dole tečnosti i vode izvukla ova so. Znači, ova so je mokra, ona je neupotrebljiva. Sada idemo da ovaj komad slanine, vidite kako je lepo sad tvrd i kako je dehidriran totalno. Sada idemo sve ovo lepo da operemo. Drugari moji,
Evo, to treba da izgleda tako. Znači, lepo sam je oprao pod hladnom vodom, sada sam je potopio opet u hladnu vodu i ona stoji, pošto je sada tačno 14 časova, znači ona stoji do nekih 19 časova ovako u hladnoj vodi. I nakon 5 časova smo sigurni da je ovaj naš komad slanine dobro odsoljen i jer je meso upilo dovoljno koliko treba. Za sebe sada će da ispusti višak soli u ovu vodu i ostaće taman onoliko slano koliko je potrebno. Drugari moji, evo nas nakon 5 sati odstojanja u vodi ovog našeg komada, to jest rasoljavanja, pošto smo ga držali 5 dana u soli, držali smo ga 5 sati u hladnoj vodi. S tim što sam jednom vodu na nekih 2-3 sata, 2,5-3 sata promenio. Prosuo onu, pa dodao novu hladnu vodu, tako da ono je dobro rasoljeno. Tako da, šta nam sada sleduje? Sada lepo kuhinskim ubrusom osušimo komad mesa. Sada ide začinjavanje. Znači, što se začinjavanja tiče, možete koristiti, ne morate ništa, a možete koristiti ono što vi volite. Ja obično radim, to je ovako, sa crnim biberom. Po mogućstvu ovim mlevenim, sad to količinu koliko vi volite. Ne morate puno, ako ne volite, jer je ovaj malo jači, ovaj mleveni biber. Ja više neću, to je možda pola kašičice. I beli luk u granulama, 1 kašičica. Može ovako, tako. I ja ovdje imam slatku mlevenu, ali dimljenu papriku. I stavljam 1,5 kašičicu. Sada sve to lepo promešamo. Kada ih ovako lepo izmešamo, sklonimo sa strane, uzimamo komad slanine i polako samo sa strane mesa premazujemo. Drugari moji, kada smo ovu našu slaninu lepo začinili, evo ovako, ovdje smo postavili na dasku, ja ovdje imam sterilnu gazu. Vi to možete da uradite i sa pek papirom za pečenje, ali mnogo je bolja varijanta gaza. U svakoj apoteci imate da kupite, tako da ovo smo lepo začinili, sa strane kože nismo mazali, spuštamo na dasku. Šta sada radimo? Sada zapakujemo sve ovo. I onda krećemo sa vezivanjem. Drugari moji, kad smo lepo umotali ovu našu slaninu, sada idemo sa vezivanjem. Ovo sklanjamo. Ukoliko imate frižidere sa staklenim policama, onda je potrebno da nađete neku rešetku. Ja sam pronašao rešetku sa nekog starog roštilja, električnog, i ja imam police na frižideru staklene, tako da ovu slaninu položimo na to da bi vazduh cirkulisao ispod i odozgo. Ja sad idem ovo da položim u frižider i vidimo se za nekih 3 nedelje i svaki 3. 4. dan treba okrenuti ovo ovako. To nije teško, tako da vidimo se za nekih 3 nedelje. Drugari moji, evo došao i taj dan. Da proverimo kako izgleda ova naša slanina. Ja mislim da je ovo gotovo, koju smo sušili u frižideru. Evo ovdje ima i papir.
papirić gde sam upisao datum, znači 15.10. je stavljena na sušenje. Ja sam odlučio danas na 18. dan da to isečem i da vidimo da li može da se konzumira. Mislim, može sigurno da se konzumira, možda je moglo i ranije, ali evo, dragi moji, vidite kako to izgleda. Ovde je ostao malo neki končić. To ćemo da ovako skinemo, pregledati još negde, ali ovako po ovome, ovo je nešto savršena pančeta, pikantna, začinjena, nije ljuta, rekao sam, zato što će jesti moje dete, tako da ono, vidite, paprika i ovo ne otpada puno, možete malo ovako protresti, ovako, da višak onaj otpadne, ali je to sasvim zanemarljivo. Ovako ćemo skinuti sa daske, da nam samo ne smeta. Sada je na redu da je presečemo i da vidimo šta smo mi to napravili. Ja ću raditi ovim tankim nožem jer je i ona sama po sebi tanka, dosta je kalirala, ovo je pančeta, ljudi moji. Znači, kogod nema pušnicu, kogod nema uslova da napravi ovako nešto, da prodimi, ja sam pobornik toga da se, volim kada se prodimi meso. Evo ovdje imam još neki končić. Volim kada se meso prodimi, volim taj ukus dima. Mnogi kažu da je to kancerogeno, ali ja ne smatram, ako se pravilno radi sa time. Naši dedovi su radili tako i nije bilo problema, bili su zdraviji od nas. Ja se izvinjam, ja sam malo promukao zato što sam do pre par dana bio malo bolestan, a sad je sve ok, ali još uvijek mi se glas nije vratio. Sada ćemo presjeći ovo i da vidimo šta smo mi to napravili. Ja ću to uraditi ovako, po dužini. Evo, dragi moji, šta smo napravili. Napravili smo haos. To jest, napravili smo Adidas. Ja sam oduševljen, pravo da vam kažem, ovim pogledom i ovim izgledom ove slanine. Pogledajte kako je to lepo. Suvo, spremno za konzumaciju. A sada ćemo to i da probamo, naravno, samo da ja ovo odvojim skroz do kraja. Koža je tvrda, ona je tvrda, čujete, evo i sa strane kože. Tako da idemo da vidimo šta smo to i da probamo šta smo napravili na kraju krajeva. To dok se ne proba nije ništa. Pogledajte ovaj Adidas, fenomenalni. Drugari moji, sada ćemo i da probamo ovo ovako. Ajde, ja ću da presečem ovako na pola, pošto ću svakako ove delove da vakuumiram. Evo ovako, pogledajte. Pogledajte, savršen presek. Uzet ću veći nož.
Kako je to fino upilo začine. Osjeća se beli luk, dimljena paprika mlevena, malo bibera, fenomenalno. Dragi moji domaćini i domaćice, probajte ovo da napravite kod svoje kuće. Verujte mi, nećete se pokajati i bit će vam super. Ovo ja sad nemam pojma koliko košta u radnji, ali sigurno je bolje od onoga što kupite u radnji. I što je premazano tečnim dimom ili ne znam ni ja šta. Ovo je stvarno savršeno jelo i verujte mi, ukoliko vam se svidio ovaj video, upalite like, zapratite moj kanal jer time pomažete rad mog kanala, a ja sam vam zahvalan do besvesti. Pozdrav!